zato si joj želio pamet. Života me košta i treba. Dobar dan, kako sve? Biće bolje. Kako svaki dan bolje? Čao. Posredan kontakt. Evo i Partizanov. Srpska napredna stranka, za razliku od drugih, sluša građane, razgovara sa njima. Za nas je veoma važna ta neposredna komunikacija, razgovor, da čujemo i primedbe i pohvale, ali i kritike, kako bi zajedno pravili lepši i bolji Beograd. A ovaj tržni centar ovde, Big Fashion, je primer i simbol promena koje su se desile u celom Beogradu, pa i ovde na Karaburmi. Umesto stare zapuštene fabrike koju su oni prethodni stavili u stečaj, stavili katanac na nju, mi smo ovaj prostor aktivirali, zajedno sa investitorom napravili ovaj veliki tržni centar, zaposlili skoro 500 novih ljudi koji ovde rade i promenili izgled ovog dela Karaburme. Borimo se za Karaburmu kao što se borimo i za sve ostale delove Beograda. Ada Huja je sledeći veliki Beograd na vodi, tako je veoma važan projekat za nas. Završavamo projekat izgradnje novog mosta preko Ade Huje i ovaj deo Karaburme će već od 2019. kada nam kreću radovi izgledati potpuno drugačije. A umeđu vremenu ćemo se zajedno sa građanima koji su danas ovde boriti za svaki novi metar kanalizacije, za svaki novi vrtić, za svaki novi park, za rešavanje svih njihovih problema, kako bi i mi i oni imali lepši i bolji Beograd, kako bi naša deca imala lepši i bolji Beograd. I to je tim za beogradske izbore, tim broj 1, Aleksandar Vučić, zato što volimo Beograd. Za to se borimo sve nas ovde i nas koji smo vodili Beograd i one koji su podržali tu listu, a koji su uspešni u svojim poslovima. Sve nas vodi i spaja jedna nit. Volimo Beograd, volimo svaki deo ovog našeg grada, volimo Karaburmu, volimo sve ostale delove i borimo se zajedno za bolju budućnost naše dece. Ovaj objekat ispred koje se nalazimo sa svim ovim ljudima, za mene je samo još jedan bukvalno iskorak ka evropskim i svetskim metropolama. Sa svim ovim što Siniša kaže, najljepši deo je kampanje kada se među ljudima, što se nikada ranije ne dešavalo sa svim tim problemima. Mislim da ovog trenutka Beograd korača ozbiljnim putem, znači putem, ne stazama kao što se ranije radilo, nego putem koji su ovi ljudi izgradili. U stvari mi trčimo ka tom jednoj kvoti koju će Beograd dobiti sa ovakvim objektima i sa ovakvim projektima u budućnosti. Ovi ljudi ovde koji će praktično, ja kažem, uvek imamo najboljih selektora, imamo najboljeg kapitena Beograda, ostalo su playmakeri, centri i krilni igrači, ovaj tim ne može da izgubi. Ovaj tim ne može da izgubi zbog toga što je ovaj tim koji igra pod jednim dresom, pod jednim brojem i ovaj tim koji će i dalje graditi Beograd u sledećim desetinama godina, a na kraju krajeva vidjet ćemo kad građani budu podbacivali loptu tog 4. marta u ta dva poluvremena koje ćemo igrati do 8. Ja sam uvek za to da pobeđujemo sa 50 razlike. Zašto? Da ne bi slučajno se desilo da neko pomisli kasnije da može da nas dobije, nego tih 5 razlike kad budu gubili sledeći put, da im bude neka satisfakcija. Prema tome, ljudi, ovo je pobednički tim, zaista pobednički tim je taj civilizacijski iskorak koji su ovi ljudi napravili da daju grad Beograd građanima, je nešto što do sada izlazak iz te jedne kolokvarne politike, iz tog kaveza u kome su nas držali prethodnici, koji su osiromašili ovaj grad, ovi ljudi popravljaju njihove greške i u sve to daju ovom gradu ono sve što su mu dužni, a svi smo mu dužni.